Ovu stvar sam naučio pre nekoliko godina kada sam bio na posebnom režimu ishrane, gdje mi je bilo zapanjujuće koliko sam se lako navikao bez slatkog, moje velike zavisnosti, koliko se telo brzo navikne na zdravo da mu posle nekog vremena to uopšte ni ne treba. U tom periodu sam se osjećao nikad bolje fizički i zato je ovaj video o tome. Part 10-30 stvari koje sam naučio u 30 godina, objašnjenih u 30 sekundi. Ovaj video ću da podelim u dva dela. Znanje oko pravilne i zdrave ishrane i samo spremanje hrane. Ne mora se biti online nutricionista, imamo ih previše, ali neko osnovno poznavanje važnosti zdrave ishrane, kako koje namirnice funkcionišu, šta je zdravo, a šta ne, i kako to sve utiče na organizam je poželjno. Ja nisam kvalifikovan da ti kažem šta da jedeš, ali znam da se ne mora ići ni u kakvu krajnost i da je dovoljno ubaciti malo discipline i tvoje telo će ti biti dosta zahvalno. A što se tiče spremanja, uvek je poželjno znati što više stvari da spremiš sam, jer ne možeš zauvek da živiš na jajima i nudlama, a dostava je postala preskupa. Nauči osnove kuvanja i znaj osnove zdrave ishrane, pripazi šta jedeš i bolje ćeš se osjećati u svom telu, a i život će ti biti ekonomičniji. A vrlo je ekonomično da me zapratiš Jer je besplatno. i ispratiš ostatak serijala pošto smo stigli do trećine.